Da vidimo šta je to, kakva je to pesma. Bidibau. Mercedes ovdje na startu, ok. Spot, a lepo je doteran. Sad jedino, neki su iskreno hejtovali njegovu frizuru. Iskreno da vam kažem. Ali meni on drag momak, iskreno ima 23 godina, čovjek se trudi, nije bitno kako dečko izgleda, nego kakav se ponaša, to je po mom mišljenju takvo ponašanje, da se trudi, da radi ono što voli, da ima u tom fazonu da nije, kako da vam objasnim, lik se trudi dosta da nasmije publiku na Omegle kontentu, znači u tom fazonu Omegle kontenta da nasmije. Ej, alo Bidibau. Malo sam je to. Ajde, idećemo čiji bolji flow. Te god banemo tu napravimo show. Jer dobro zna se ko je grani, to je to. To je inače Gliša otpevao, koliko ja znam, nije ovo Simijev glas, ali to inače Gliša je... Gliše od pevo, ja sam slušao ono od Gliše, ono Loko, mi smo Loko, to je bio najjači hit kad je uradio Gliša, brat. A ovo nije loše za početak, spot nije loš, brate. Jedino što mi se malo ne sviđa jeste što ovaj lik mogao malo neku bolju frizuru, ne znam ko su ovi spota, mogao je malo neke bolje da nađe, ne znam kako se ti likovi zove, ali dragi su mi ovi likovi, dobri su ovako, šmekerica ono, standardno. 2, 3, 4, 5. I znam ljubomora bura zatrujete. Ne možeš da dišeš od te sujete. Da kako izgleda si. Možete do sutra da me pljujete. Ne znam ko je ovo sad. Da li se vidite, da se čujete. Klinci ludi su kod nikad. Od malih nogu baca se ta spika. Ali dalje viču si mi može slika. Rimo je, može, batice. Ej, alo Bidibau. Aj, vidjet ćemo čiji bolji flow. Te god banemo tu napravimo show. Jer dobro zna se ko je glavni, to je... Kaže Miki zbog kosi ih je i pozvao. Pa ne, mislim, on je mogao... Meni se sviđaju ti likovi, no hate za njih, ništa loše. Nego... Onako, nisam skapirao u kom fazonu je u pitanju, ali eto. Ovo mi se sviđa. Ovakav kadar, ekstra, brati. Dobro, Mato, u redu je. U redu, nema potrebe. Bolji flow. Gdje god banemo, tu napravimo show. Jer dobro zna se ko je glavni, to je to. Jebate led. Mi poštujem ni zakone ni red. 1, 2, 3, 4. Ko se zove likove? Na streamove malo punje čet. Jebote pilav. Koja sam sila, bato najjači sam kila. Ovo je fena. Da me sruše ko da sam Godzilla. Bravo. Mogu da letim buras ko da imam krila. Inače da vam kažem, ja loše inače radim reakcije, ali evo koliko mogu maksimalno ću raditi reakciju, čisto da ispoštujem Simi, ja sam se čuo privatno s njim, izvinio sam se u nekom fazonu što nisam bio privatno, što nisam mogao da mu se javim u par live-ova, rekao sam zbog škole, zbog tih stvari, ali eto, ajde, nema problema. Ja gasim se kamere, kad imam loše namere. I džaba oni prate me. Fenomenalno, sviđa mi se. Batik je Olfrid, kako ga već zovu, kako se lik obukao, prikladnost, sve to mi se sviđa. Znači, to je, brate, to. Ovo je pesma koja ima, brate, ona je trenutno 16. u treningu. Čak i Janko izbacio...